da budu želeli i šta budu želeli. Ne bismo mi baš da se uplićemo do previše. Jel imate onaj pristup da prosto da biste došli do ekskluzivne priče ili fotografije sa nekog događaja, da prosto vaši fotoreporteri su spremni na sve i da se prikradu kako to u nekim novinama funkcioniše, ili prosto postoji neka vrsta dogovora sa ljudima? Pa naše fotoreportere poznaju. Mislim, uglavnom naše fotoreportere poznaju. Retko se dešava, naravno postoje u Beogradu nekoliko, ne baš mnogo paparaca fotografa, ali samim tim što ih svi jako dobro poznajemo, onda oni teško mogu da prođu skriveni. Skriveni, da. Naše fotografe znaju i mi uglavnom javne ličnosti slikamo zato što oni to žele. Znate, dešava se na premijerama da neko kaže jao, nemojte sad ili nešto te vrste i naravno onda su to neke fotografije u kojima oni nisu pozirali. Ali ja negde mislim da naši čitaoci više žele da vide to kad neko s nekim razgovara i ko s kim razgovara, ali nikada to nisu, znači sad neke tajne slike sa, ne znam, 200 metara. Ljudi su jako raspoloženi da, opet javne ličnosti, su jako raspoloženi da neke svoje utiske sa putovanja, u to već dobro prepoznatljivoj rubrici Moje putovanje, podele sa čitaocima svoje nekako privatne fotografije i svoje iskustva. Ovoga puta je Danijela Popović-Jurić. Da, Danijela Popović, Agencija Komunist. To je, pa ja mislim, ta putovanja, mi svi to volimo i nekako tako malo pobegnemo iz neke svakodnevice i malo se odmorimo i mislim da je lepo, ljudi u tome uživaju i da čitaju to, a kao što mi prijateljima i tom opet jeste Glorija, kad se sretnemo šta pričamo, kako nam je bilo na nekom putovanju ili nešto slično, pa tako i ti naši poznati zapravo čitaocima kao prijateljima prepričavaju kako im je bilo na tim putovanjima. Jedna priča, ja sam imala priliku da upoznam ovog malog, ali divnog čoveka i evo sada upoznajemo čitavu porodičnu radionicu talenata, a to definitivno jeste porodica Milenković. Evo, to je recimo jedna preslatka priča koja... Oni su predivni, bili su obojica, da. Koja nekako teško bi došla do medija. Mislim, vrlo interesantna i poznati su. Ne možemo da kažemo da nisu poznati, a opet nekako nisu toliko pred očima javnosti. Dakle, sedmoro dece i mislim radionica za proizvodnju talenata. Upravo tako. Rekao mi je Ivan da nećete praviti nikakve velike fešte povodom ovo 400. broja. Pa evo, sad je bila u decembru velika žurka. 8. rođendan će vrlo brzo. Moramo malo da radimo. Mora malo da se radi, da. Kada govorimo upravo o fotografijama, vidim da je to naravno vrlo važno kako će izgledati. Dobro, ovo je recimo radio DAB. Da, Anica u prilog tome govori o fotografiji, jedan editorijal njenih fotografija. Ko je slikao? Ja moram, to je slikao Nebojša Babić. I sad ja moram da priznam, znači nije uobičajeno da kaver ide na tako velikom broju strana. Te fotografije su bile toliko divne i mi smo uživali svi na tom fotografisanju i to je onako bila, zapravo ima još divnih fotografija koje nisam mogla da stavim, prosto ne mogu da, nisam mogla više. Dobro smo se zabavljali i to se vidi na tim fotografijama. To se definitivno vidi. Da, jel postoji sada neke pravac, neke prosto sad, to su nove godine su bile, pa da osim onih obračuna na kraju godine kako smo prošli. Ja sad kažem kad je neki jubilej, onda kao za rođendan sednemo i kažemo dobro... Da vidimo gde smo, a da vidimo šta bismo mogli još. Mada moram da priznam da sam recimo kod 398. broja rekla, jo Bože, pa mislim sad će 400. broj, nekako to vas iznenadi. Ja se isto ti mi se čini da je bio pre nekoliko dana. Pa Glorija ima taj svoj put i ne menjamo ga preterano. I u stvari mislim da nije ovaj jubilej, nije nam poslužio za to da kažem aj sad deco, menjamo kurs. Ne, zaista smo zadovoljni onim što radimo, zadovoljni onim što smo učinili. Ono što nas naravno plaši kao i sve medija pisane pre svega je kriza koja je ozbiljna i u ovaj jubilej zapravo ulazimo u tom nekom trenutku, samo smo u tom stresu. Ja to stalno govorim, možda će ova kriza biti dobra jer će opstati oni koji su najbolji, neće nam biti lako, ali prosto i svi će morati da se opredeljuju, čitaoci,
verovatno za jedan medij, za jedne novine koje će kupovati nedeljne jer nemaju parice. To je stvarno danas je strašno. zvanično u informativnom programu izašlo to Pa i oglašivači od kojih živimo. Znači, prosto opstaće najbolji. Glorija je tu i mi se borimo i spremni smo za tu borbu. Sanja, koliko imate neku vrstu, koliko imaš, već prešli smo na ti, koliko imaš tu neku vrstu odgovornosti kada govorimo ovo jesu novine koje nekako, naravno, jesu informativne, kažem, tiču se sveta zabave, nekako jesu lako štivo, ali kada govorimo o nekoj vrsti edukacije, prosto da možemo da saznamo, jer tome služe feljtoni? Pa ne samo feljtoni. Mislim, ti znaš da sam ja došla iz televizijskog novinarstva i informativnog novinarstva i moram da priznam da kad sam prosto razgovarala o tome da dođem u Gloriju, pre svega je moja odluka bila za Gloriju zbog toga što je njen uticaj ogroman. I sad možemo mi da kažemo, jeste, to je lako, na jedan pristupačan način dolazi do čitalac, jednostavno čitljivo je. Ljudima je ovde posle, da ne kažem već koliko godina, politike dosta, tu se stalno vrte isti ljudi i već možete da napravite intervju s njima. Ja mislim da možemo ti i ja za većinu današnjih političara da apsolutno napravimo i da oni samo potpišu i kažu jeste, to je to. Ovde je odgovornost ozbiljna zato što utičete na ogroman broj ljudi i kreirate im nekakav način razmišljanja, kreirate im lifestyle, kreirate im na kraju krajeva, ajde da krenemo od toga kod žena, neki modni stil, ali ne samo to, ja sam pomalo feministkinja, kreirate im prosto to da moraju imati zanimanje da bi bili tu. Znači, mislim, mi smo prošli neke mnogo teške godine u kojima su neke druge stvari bile bitnije. Ja tu odgovornost ozbiljno vidim u tome da moramo da promovišemo neke vrednosti i da kada je Glorija u pitanju prosto čitaoci shvataju šta je to što je bitno da bi bili uspešni, da bi bili poznati, da bi lepo živeli. Znate, neka devojčica to pročitaju i kažu evo ja ću biti, vidite. Ova Anica dobra je na naslovnoj strani, ja želim da budem takva. Da, upravo tako. A šta je to što ja sve treba da uradim da bi došla do te naslovne strane? Čini mi se da je to sad malo drugačije i u Gloriji nego što je bilo pre, a i nego što je u drugim novinama. E pa lepo što si ovako zaključila ovu čitavu priču. Čestitam vam na 400. broju. Hvala puno. Tebi i naravno čitavoj ekipi koja je zadužena za Gloriju. I očekujem, šta očekuješ da čujem? Očekujem, draga, tekst s tog putovanja. Da, hoću, obećavam, evo sad javno, potkreplju fotografijama, hoću. Puno ti hvala što si večeras bila ovde. 12:15 već, hajde brzo da ne časimo časa, da vidimo kako to je novo iskustvo